Papa. What? Jane će sada nacrtati tortu iz svojeg snova. Gledajte pažljivo. Yes! Jaje su moje. Hvala, šefe. Op, upsa. Razbilo se. Ali dobro je što učiniju. Sve su višno ću skloniti. Fuj, jaje tako ligavo. Odvratno. Ostavit ću ljusku ovdje. Nema veze. O, nuko, pa kako to? Daj da ti pomognem. Eto, ovakav lifehack znam. Koristi ga. O, šećer. Sad ću dodati malo. Baka ne gleda. Ma kak mi malo. Treba puno šećera. Dosta. A sad treba dodati mlijeko. Kako se otvara? Nešto neće. Pa šta je to? Otvaraj se. O, sve se prosulo. Sva sam mokra. Jao, kako si smotana. Jao, nema više mlijeka. U stvari, kapljica je ostala. Mislim da će tog biti dovoljno. Testo ne treba biti žitko. I dodat ću brašno. To je važno. A joj, sad ću da kinem. Ups, sla sam u brašnu sad. Jao, bako, ne brini, to će se oprati. A zašto vičeš? Vidi, sva sam se obrisala. Nema ništa na meni. Dobro, nastavljamo. Sipam brašno, što više. I mešam. Potrebno je vrlo dobro promešati. Tako baka kaže. Mada ne treba mi ova mutilica. A vidi kako se to radi. To uopšte nije teško. Ma nemate vi pojma. Najbolje je koristiti ovaj aparat koji će sve učiniti za vas. Testo je spremno. Treba probati. Okay. Jao, odlično. Treba dodati kakao. Da bi testo bilo čokoladno. Gotovo. Sada sipam to sve u okrugli kalup. I stavljam u rernu. Tako je. Super, bako. A ja jedem oreo. Obožavam ih. Tačno. Koristit ću oreo za donje svoje torte. Tako je. A gore ću sipati obojeno testo. Sipat ću sve haotično da bi ispala lepa šara. To je to. Ostalo je speći to. Konačno su diletanti završili sa tortama. Sad mogu mirno nastaviti da sastavljam svoju tortu. Moje testo je već spremno. Obojila sam ga u boje duge. A Jane će biti oduševljena. Sada sipam to sve u okrugle kalupe. I stavljam u rernu. Ne smem zaboraviti ni na jedan kalup. Odlično. Sve ide kako treba. Svaka mi čast. Završila sam. A moja torta je spremna. Izvadit ću je. Yes! Kakav miris. Okrećem. I stavljam okrugli kalup na vrh. Sad ćete vidjeti pravu lepotu i magiju. Sipam sirup od jagoda u kalup. I onda šarene konfete. Zatim stavljam princezu na vrh tortice. Jel vas to podsjeća na nešto? Jeli? Tako je. Halina. Hey. Okay. Jo, ja već moram izvaditi kore. Stavljam rukavice. Tako je. Koristit ću tečni marshmallow. Mnogo je sladak i lep. Sva deca ga vole. Tako da će Jane biti oduševljena. Pogledajte kako lepo ispalo. Ovo je moja prva torta. A malo sam nervozna zbog toga. Napišite u komentarima kako vam se čini moja torta. A ja ću nastaviti da je ukrašavam. Zalepit ću čokoladice Kit Kat na svu površinu torte. To je to, završila sam. A šta je kod vas, šefe? O da, moje divne kore su spremne. Sad ću početi da sastavljam tortu. Gotovo. Sad je treba ukrasiti. Koristit ću šarene konfete. Treba umočiti svu tortu ove konfete. Izgleda prelepo. I ukus će biti ekstra, ne sumnjam. Posljednji dodir je ova duga. Još malo šlaga. I to je to. Završila sam. A može se probati. Prijatno. Wow, sve torte su mnogo lepe. Ova izgleda jako zanimljivo. Moja omiljena princeza. Šta treba učiniti? Podići kalup. Wow, to je prava lutka. Alina joj je prelepa. Mogu li probati? Ukusno. Hvala, bako.
Ništa, dušo. Opa, je li to sestrina torta? What? Svaka čast. Sad ću je probati. Savršeno. A šta je ovo? Ova torta izgleda nerealno. Probat ću je. O, da. Neverovatno. Ali kome dati pobedu? Ipak je torta šefa bila najbolja. Da, čestitam na pobedi. Odlična je torta. Šta, ozbiljno? Kako neočekivano. Šalim se, znala sam da ću pobediti. Jane završava crtež. Hej, bako, ne spavaj. Završila je. Šta želiš ovog puta? Wow, to je kolač. A vidim da šef zna kako da ga spremi. Vivian je također spremna da krene, ali baka kao uvek nigde ne žuri. Hajde da počnemo. Između baki i šefa je neki sukob. Ko će biti bolji? Baka ili šef? A za koga navijete vi? Pišite u komentarima. Baka je već počela da mesi testo, ali šef sve radi mnogo brže jer koristi mikser. Baka neće odustati. Hej, ovdje sam. Sad ću obojiti testo u crveno. Imat ću najlepše kolače. Bitan je ukus, a moji kolači će biti najukusniji. Ne sumnjajte. Situacija se zagreva. Ko će završiti prvi? Preostalo im je dodati brašno, ali tu je samo jedno pakovanje. Sad ćete pocepati kesu i niko neće dobiti brašno. Možda Vivian treba brašno? Ajoj, odletelo je. Vivian, ponovo si u brašnu. Ako još dodamo mlijeko i jaja, bit ćeš kao prava torta. Skoro sam završila. Ostalo mi je samo ispeći kore i to je to. I meni je ostalo sasvim malo. Šta? Već pečete kore? A kod mene još ništa neispravno. Nema veze, ja ću koristiti kupovne kore. Sad ću dodati orahe u tortu. Jane obožava kikiriki. I još ću dodati karamelu. Odlično se slaže sa kikirikijem. Želim da izmrvim kore ovako. A sad ću napraviti kolač u čaši. To je baš lako, ali mnogo ukusno. Bitno je pratiti pravi redosled. Šlag, orasi i karamela. Onda izmrvljena kora i to je to. I moje kore su spremne. I moje isto. Nemojte se svađati, a vadite ih dok nisu izgoreli. Baka je već isekla krug, a šef je već napravila odgovarajuću veličinu za kolač. Bako, trebalo bi da požuriš. A da, a već dodajem punjenje. Sama sam ga napravila i ukrasit ću sve jagodama. Ne, ja sam prva završila. Moj kolač će se više dopasti Jane. Dodat ću još kuglu sladoleda i čokoladne mrvice. Jao, za malo da zaboravim na čokoladni sirup. Obožavam ga. To je to. Wow, miriše mnogo lijepo. Jedva čekam da probam. Prvo ću probati ovaj kolač u čaši. Sviđa mi se. Karamele i orasi, šta može biti bolje? Svaka čast, sestro. A čiji je ovo kolač? Mislim da je to baka spremila. Da, točno baka, super. Ovo je znači kolač šefa. Izgleda kao da je iz nekog skupog restorana. Savršeno. Šta da izaberem? Sestrin kolač mi se najviše dopao. Šta? Ozbiljno? Wow, ne mogu da verujem. Stanite gde idete. Mislim da izgledate prilično sumnjivo. Šta je ispod kacige? Kod mene ništa, sasvim ništa. Hajde da proverimo. Skinite tu glupu kacigu. Imate? Što? Ništa nemam. Jao, samo sam džabe padala. Izvinite, molim vas, uđite. Evo našeg sudopera. Ne znam zašto, ali ne radi. Ne mogu ni da se umijem. Nema problema, bit će urađeno. Ne brinite, čista sam. Mislim čist. Nemam ništa zabranjeno sa sobom. Odmah ću vam popraviti slavinu. Za početak mi treba ova velika stvar. To je to. Halo, na vezi sam. Ma šta kažeš? Odmah sam ti rekla da je bezobrazan. Dok vi pričate telefonom, ja ću poslati mališana do Aleksa. Idi, miš mali, Aleks te čeka.
O, kakav užas. Odakle su ovdje miševi? Moram da očistim cev. Šta? Miš, jesi li opet ovdje? Izgleda da Alex nije tražio tebe. Kako ste? Jeste li završili? Samo trenutak. Odakle je ovdje voda? U pomoć? Šta se dešava? Sad sigurno nećemo imati miševa ovdje. Sva sam mokra. Morate da znate kako da popravite to. Odakle je miš tu? Koji miš? Mislim da je pravo vreme da odem. Imam još puno posla. Znala sam da nešto nije u redu. Zdravo. Stanite, ko ste vi? Ne brinite, donela sam vam hranu. Da vidimo. Stvarno, to su hamburgeri. I piletine iz KFC-a. Obožavam je. A šta još imate? Ne otvarajte. Što bi se mučili, bolje uzmite kantu iz KFC-a, prijetno. A ja ću nahraniti ostale. Alex, zdravo, donela sam ti tvog prijatelja. Pogledaj. Prijatelja? Što? Prvi put vidim ovog zeca. To nije moj Billy. Sve si pobrkala. Napokon ću lepo da ručam. Stop. Odakle ovdje zečje krzno? Sad ću ja naučiti pameti ovu kuvaricu. Tako sam i mislila. Prestani da me stalno varaš. O čemu pričate? Donela sam hranu. Sad ćemo da vidimo. Hajde da igramo. Pogodite gdje leže hamburgeri. Šta to radiš? Gde je zec? Moram da se setim. Tačno, ovdje. Šta? Prazno? Onda ovdje. Jao, to su hamburgeri. Onda ovdje. Nema šanse. Upravo sam ga vidjela u tvojim rukama. Mislim da vam se učinilo. Ovdje me uopšte ne poštujem. Odlazim. Daj mi hamburger. Moram da pojedem nešto. Dobro je. Zeko, svaka čast. Nisam mislila da ćeš tako mirno sedeti ispod moje kape. Ma koliko više stanite. Ko ste vi? Mnogo me podsjećate na Milu. Mislim da baš ličite. A ko je to? Došla sam da obojem zidove. Pogledajte. Vaša boja već otpada. Treba sve ponovo farbati. Stvarno? A šta je u kanti? Možda to uopšte nije boja? Pogledajte sami. Dobro. A sad pokažite valjak. Ups, gotova sam. Kako boli. Neko me ujeo. Šta je to bilo? Sad me jako boli prst. Sad ću te ja. Prvo me stigni. Lako. Ajoj. I onako ću te uhvatiti. Jao, ukočio sam se da sedim ovdje. 1, 2, 3. Čudno, što me tako bolica? U pomoć, spasite me. Ajoj. Alex, šta ti je? Odakle u zatvoru? Ovaj mali hrčak. Pa to je tvoj Billy. Šta? Ne, ovo nije Billy, bre. Sad ću te ja naučiti pameti. Pogledajte šta leti tamo. Stani! Ipak je pobegla. Obećavam da ću te uhvatiti. Hulk juri običnu devojku. Jel ti smešno? Daj mi hrčka. I budi miran. Eto, sad i ja imam svog malog prijatelja. Zvaću ga Clive. Nadam se da ćemo se sprijateljiti. Slatki moj. Zdravo. Stop. Sa životinjama je zabranjen ulaz. Ali to Čiči pomaže mi da pokazujem trikove. Da li vi volite trikove? Najbolje sam u tome. Ne, ovdje nam ludaka ne treba, doviđenja. Džabe mislite tako.
Predomislit ćete se kad vam pokažem šta mogu. Nakon što pogledate ovu grlicu, zaspaćete. 1, 2, 3. Uspelo je. Svaka mi čast. Baci 5. Alex, vidi, donela sam Bilija. To opet nije on. Ali može mi pomoći. Ima ključeve od moje čelije. Tačno, mogu da te pustim? Otvori me brže. To je to? Juhu, slobodan sam. Zahvaljujući majmunu. Zove se Čiči. Samo trenutak, moram da se presvučem. Ne gledam. Ne brini, u gaćama sam. Mislim da Čiči malo liči na mene. Ako ostane ovdje, moći ću da pobegnem. Niko neće primetiti. Svaka ti čast. Idemo sad. Okay. Nema nikoga. Okay. Hajmo. Polako. Joj, šta sam uradio? Idemo brže. Šta se dešava? Šta se to čuje? Šta je ovdje? Gde je Alex? Šta se desilo? Kakav užas! Ovaj čarobnjak ga je pretvorio u majmuna. Ćao, Billy, dušo. Jako si mi nedostajao. Mnogo te volim. Ja ću prvi da okrenem krug. Super, dobio sam sladoled. Blago meni. Kate, sad je tvoj red da okreneš krug. Nešto mi se vrti u glavi. Šta sam dobila? O ne. Zašto mi takva kazna? Paprike su jako ljute. Neću moći ni da osjetim ukus torte. Da, tvoja torta sa svakom paprikom izgleda sve opasnije. A sladoled će učiniti moju tortu još lepšom. Zato što je lep i ukusan. Mislio sam nešto, napravit ću kulu na vrhu svoje torte. Moj sladoled je taman u kantici. I bit će dobro da učinim tortu još višljom. Naprimjer, uz pomoć kuglica sladoleda. Oho, kako je visoka. To još ne znaš koliko je ukusna. Sad ću probati pače i detaljno ti opisati ukus. Savršeno. Kao što sam i mislio, to je vrlo ukusno. Kate, možda i ti želiš da probaš? Naravno da hoću. Hoćeš, ali i nećeš dobiti. Šta će ti moja torta kad imaš tako veliku tortu sa paprikama? Počni da je jedeš. Nadam se da neće napraviti požar ovdje. Poželi mi sreću. Goru mi usta. Kakav užas. Neću pojesti više ni mrvu. To je stvarno mučenje. Jel tako? Onda ćemo morati da iskoristimo krug sa kaznama. Da vidimo koju ćeš kaznu dobiti. Tabasco. Morat ću da učinim tvoju tortu još gorom. Pomoći će mi u tome tabasco sos. Šta te radiš, stani? Sad je postala crvena. Kakva noćna mora. Sad ću sigurno izgoreti. Ako dođe do požara, ti ćeš biti kriv tome. Juj, kako ljuto. Ne osjećam usta. I još ti ide para iz ušiju. Mislim da odlećem. Gde? Ko će da jede tortu? Očigledno ovaj put moramo sami zaustaviti krug. Učinit ću to zatvorenih očiju. Što je to? Majonez i kiseli krastavci? Ne planiram da pravim salatu. Morat ćeš. Ja ću sigurno imati sreće. Da vidimo. To nije fair. Hajde ponovo. Ne, sve je fair. Ako budeš varala, izvadit ću krug kazna. Pa, gde su moji čokoladni pokloni? Obožavam Nutellu i Bueno. A ja ću morati da spremim najkaloričniji hamburger na svetu. Majonez je odvratan, kao da sastoji samo od masti.
Ali Nutella je super. Mogu je jesti za uvek. Kako da iscedi majonez na tortu? Tako je gust. To je još jedan dokaz da je veoma masan. Awesome! Imam jednu ideju. Nutella je također gusta, tako da mogu da premažem celu tortu. Ovako, prekričuje celu. Izgleda prelepo. Okay. Ostaje mi samo da rasporedim krem po torti. Tako će biti ravnomerna ukusna. I ja moram da probam. Uh-oh. Joj, sad sam sva u čokoladi. I to je super. Barem nešto lepo ću pojesti danas. Glupi majonez još uvek neće da izađe. Hajde. Konačno. Ali izgleda odvratno. Nešto nije u redu sa mojom tortom. Mislim da nije dovoljno ravna. Moram da proverim. A ja ću ti pozajmiti valjak da bih rasporedila majonez. Shvatio sam šta nije u redu. Na vrhu sloj mora biti malo uži. Šta je to? Odakle je ovdje? Majonez? Kate, mislim da znam ko je kriv. Upropastila si mi tortu. Zašto si mi stavio teglicu na ruku? Više nećeš da mi smetaš. Pomozi mi da je skinem. Nemam vremena. Moram da ukrastim tortu čokoladicama. To je inače veoma odgovoran posao. Ispalo je savršeno. A kako ja da stavim krastavce? Ovaj zadatak je teži. Pogotovo kad imam samo jednu ruku. Vidi kakvu tortu imam. Tako je čokoladna, tako velika. I ja želim takvu tortu. Daj mi da probam. Ja ću ti dati svoju. Tvoju? Čak izgleda odvratno. Ne, bit će mi dovoljno mog čokoladnog čuda. Kako je ukusno. Prijatelji, svima savjetujem da probate ovu divnu tortu. Moram i ja da probam. Mislim da neće biti toliko srećna. Trebala si vidjeti svoje lice. Imam užasnu tortu. Uj. Šta ću dobiti ovaj put? Oho, šećerna vuna. Odlično. Nadam se da ću ja dobiti nešto ukusno. Jao, to su samo male svećice. To su svećice koje ćeš morati da pojedeš. Ja ću gledati i smejati se. Okay. Dobro je što sam dobio šećernu vunu. Mogu je ne samo pojesti, već i napraviti od nje pravi brkovi. I ne samo brkovi, još i bradicu. Sad sam gusar. Ipak šećerna vuna je odlična stvar. Ukusno i što je najvažnije, jako zabavno. Slažem se. I ja sam probala vunu. Nadam se da ti ne smeta. Stvarno je ukusna. Ukusna? Kako si smela? Vrati mi sve što si uzela. Nisam ti dozvolio da diraš moju hranu. Sad ću da ukrasim torticu. Svaki milimetar vune je veoma bitan. Mogu napraviti neke lepe figure od vune. Zečeve, pa čak i patkicu. Izgledat će super na moje tortici. Pa, sad je vreme da probamo ovo čudo. Veoma ukusno, kao što sam i mislio. Torta sa svećicama je cool, ali kako je jesti? Izgleda zaista dobro. Priznajem to. Slažem se, torta je cool. Sad ću zapaliti sveće. Biće još bolje. A sad ih možemo ugasiti. Misliš da je to smiješno? Zbog tebe se upalio alarm. Sad ćemo se pokvasiti. Joj, šta sam uradio? Ne vidim ništa. Glupa voda. Tome, to je sve zbog tebe. Dobro je što barem torta nije povređena. A moje jeste. Ali i dalje jako ukusna. Sad ću ja da probam svoju. Osjećam svećice, ali torta je dalje ukusna. Zadovoljna sam. Pozdrav svima, konačno počinjemo naš izazov.
I odmah nisam imala sreće. Dobio sam samo jedno pakovanje žvake. I ja imam mnogo više. A ja sam dobila najviše. Alex, stvarno nemaš sreće? Ali možeš prvi probati svoje žvake. Okay. Goram nešto dobro. Obožavam Huba Bubu, posebno sa ukusom bubblegum. Hej, šta to radiš? Awesome! Come on! Žvaka je tvoja, ja moram da podižem đubre? Eto ti. Ej, ma daj, ne ljuti se. Bolje pogledaj kakav balon ću da naduvam. Awesome! Da li ste znali da se balonom može igrati? Ali ne može to svaki, samo ja. Wow, to je zaista vrlo cool. Alex, svaka ti čast. Ali sad je moj red da žvačem žvaku. Za početak je moram otvoriti. Čak znam jedan trik koji će mi puno pomoći. Jao, super! Sad je vreme da ih probam. Usne usisivači su aktivirane. Jao. Sad pogledajte kako izgleda zaista veliki balon. Neću joj dozvoliti da naduva balon neće od mog. Oh no! Šta si uradio? Strašno. Ne samo da si mi probušio balon, već si mi uništio obrve. Šta sad da radim? Zalepit ćeš ih. U redu, džabe sam paničila. Eto, Mila, sad je tvoj red da probaš žvake. Konačno, da bih skinula omote, pripremila sam specijalni aparat. To je veoma efikasan način. A sad ih mogu jedna po jedno pojesti. Da li ste spremni da vidite stvarno veliki balon? Onda gledajte. Mila, prestani. Prevelik je. Jao, šta sad da radimo? Kako da je spustimo na zemlju? Imam jednu ideju. Probušit ću balon s pomoć pračke. Alex, pucaj. Zašto ja? Inače će Mila odleteti u svemir. Požuri. Ajoj, sve moram da radim sama. Vita, bravo, pogodila si. Mislila sam da ću morati da se družim sa pticama. Drago mi je da vas vidim. Oh no! Jo, imam samo jedan nar. A ja imam 10 komada. To je najviše. Najviše kažeš. Pogledaj koliko sam ja dobila. Ali i moj su ukusniji. Mila, jedeš prva. Okay. Juhu, ja volim nar. Pogledajte kako lepo izgleda. Samo što ga nije baš zgodno jesti, ali za takvu malu hranu uvek imam pincetu kod sebe. Ukusno, zgodno i ruke ostaju čiste. Biće bolje ako izvadim sva zrna na tanjir, a onda sve ih pojedam. Da, tako će biti mnogo lepše. Tačno 100 zrna, to je super. Dakle, bit će mi 100 puta lepše nego što je bilo do sada. Neka sam imala samo jedan nar, ali svejedno sam zadovoljna. Alex, sad ti. Okay. Prvo moram doći do najlepšeg dela. Seći nar je vrlo dosadno. Bolje da ga podcepam. Ovako. Joj! Kakav užas! Alex sad izgleda kao manjak. Biti manjak nije lepo, ali jesti nar je neverovatno. Alex je poludeo. Ništa slično, samo jedem ukusan nar, to je to. Vita, mogla bi ti početi da ne gubiš vreme. Upravo si, vreme i ja da počnem. Mila, treba mi nož. Izvoli. Awesome! Jesti nar je dosadno. Bolje da napravimo od njih lep sok. Pogledajte, taman imam aparat za pravljenje sokova. Jao, koliki je!
Veliki sokovnik plus puno nara jednako je mnogo ukusnog soka od nara. Pogledajte ga. Traži da ga što brže popijem. Pa je lepo ispalo. Mnogo. Vita, sad imaš sok čak i na licu. To nije problem. Lako će to izbrisati. Joj, dobila sam samo jednu limenku kole. Ja imam više. Pogledaj koliko je Mila dobila. Da, gledajte, imam kulu od Coca-Cole. Ali ja ću prva piti. Bar negdje sam imala sreće. Kola je uvek ukusna. A još posle kole uvek priča stomak. Come on! Smislila sam dobru ideju kako da popijem svu kolu odjednom. Prvo moram sve da otvorim, a nakon toga će mi trebati slamčica koju sam napravio pre par dana. Jo, to je super ideja. Kola je tako ukusna. Jo, sad će nešto da izađe. To je moćan rik. Nego šta ste mislili, ja sam ipak dečak. A ja više volim Pepsi i dobila sam jednu limenku. Odlično. Nemoj, sad će sve pasti. Pa šta, neka padne, ali sad se neće morati da penjem gore. Hajde da se kladimo da ću popiti sve to odjednom. Hajde Mila, verujemo u tebe. Hej, nemoj samo da bacaš đubre u nas. Baš tako, to su limenke, jako boli kad te udaraju u lice. Žao mi, ali ne mogu da se zaustavim. Mila, šta ti je? Jesi li videla svoj stomak? Jesam, to su gasovi. A, bežite svi. Ovo je hitan slučaj. Jao. Mila, više nikakve kole. Ni neću više. Nisam žedna. Kako smo došli ovdje? Šta je to? Nadam se da je tamo nešto ukusno. O, da, to je bomba. Leži, sad će eksplodirati. Izgleda da je polomljena. Nešto nije u redu. Shvatila sam, to je slatka bomba. Tako je ukusna. Oduševljena sam. Wow. Ne mogu da se zaustavim. Želim još. I ja bih htjela da probam. Ne, to je sve moje. Tako si brzo sve pojel? Ostao je posljednji deo. Prvi put jedem štopericu. To je mnogo lepo. Preporučujem svima da probaju. Stop, kakav je to zvuk? Jel čuješ? Dolazi odatle. Šta je tamo? To je prava bomba. Tako je, prava je. Joj, u pomoć. Šta se dešava? Gledaj. Zdravo svima, čula sam da neko ovdje traži pomoć. Ne brinite, spasit ću vas. Imam specijalnu traku. Tako je, sad ste na sigurno. A šta je ovo? Pitam se kad će eksplodirati. Nije jasno, ali moram požuriti. Joj, da li neko zna kako se koriste ove testere? Ups, mislim da sam sve upropastila. Uradila sam sve što sam mogla. Ćao, čao. Joj, tako visoko. Mary, šta da radimo sa bombom? Ne paniči, imam plan. To mi treba. Mary, to ne pomaže. U redu, a ova piletina? Naravno da ne. Ništa ti ne odgovara. A ovo? Ne, brzo je skloni. Baš je dosadno s tobom. Eto, našla sam. To će nam sigurno pomoći. Sad ću preseći žicu. To je odlična ideja. Jo, ima toliko žica. Koju od njih treba preseći? Mislim da plavu. Mary, preklinjem te pogodi. To je to. Šta? Jesmo spašeni? O ne, vreme prolazi još brže. Joj!
čokoladu. Cool, ja. Ko će od nas pojesti više čokolade? Pobedit ću. Još jedna. Ja nisam ništa gora. Nerešeno. Bilo je super. Pa, otvaramo. Tako sam srećna. To je novi iPhone. Joj, kod mene to je najbolji poklon. Da li smo dobili iste telefone? Ne znam. Sad ću da proverim. Kako ga je zgodno držati u ruci. I još ima puno aplikacija. Samo zašto ne rade? Nešto nije u redu. Joj, pa to je čokoladni iPhone. To još nisam probala. Ukusno. Cool. Ako ti imaš čokoladu, onda je kod mene pravi iPhone. Super. Vreme je da zapalim par selfija. Da, odlična ideja. Nasmeši se. Skloni se, kvariš mi sliku. Tako je mnogo bolje. Pazi se, moja osveta će biti žestoka. Ja sam tako slatka. Joj, u pomoć. O ne, moj iPhone. Tako ti treba. Znači, to si me ti uplašila. Ups, gde je moj čokoladni iPhone? Nadam se da je dobro. O ne, moj novi telefon. Zašto? Više neću moći da pravim leto slike. Znam. Mary, šta hoćeš? Hajde da se zamenimo telefonima. Wow, hajde. Daj mi svoj, a ti uzmi moj. O ne, šta mu je? Slomljen je. Chelsea, prevarila si me. Šta? Još i jedan moj čokoladni iPhone? Daj mi ga. Ne odgovara mi takva zamena. Joj, ostalo je samo malo. Čokoladni punjač? Sumnjam da će to pomoći, ali moram da probam. Okay. Jao, sad mogu da jedem taj iPhone beskrajno. Blago, Mary. Znam da mi zavidiš. Kako ukusno. Možda ću i ja moći da popravim svoj telefon. Moram da probam. Joj, u pomoć, spasite me. To je bila loša ideja. Baš ti je cool frizura. Ja sam prva. Moj omiljeni Kinder jaje, blago meni. Super. I ja sam ih dobila. Čak 6 komada. Šta, i ti isto? Ko je dobio čokoladna, a ko prava? Juhu, blago meni, kod mene su prava. Moram brže da ih otvorim. Jedva čekam da ih probam. Mlečna čokolada, obožavam je. Unutra su bombone M&M's. Tako je dvostruko ukusnije. Jao, i ja hoću tako. Tako je, imam i ja Kinderi. Kako lepo miriše. Uj, imam pravo jaje. To je odvratno. Tako ti treba. To nije fair. Nadam se da sljedeće jaje neće biti takvo. Plašim se da probam. O ne, i ovdje je žumance. Mrzim ga. To izgleda užasno. Ovo je najgora runda. A meni se baš sviđa. Kinder jaje, to je najbolji slatkiš na svetu. Tamo je ukusna čokolada i uvek neki popcorn. Wow, čokoladne kuglice, cool. Ali hoću ja da pojedem bar jedan pravi Kinder. Chelsea, daj mi da probam, molim te. Ne, kako se Kinder jaje može dati nekome, jesi normalna? To je samo moje. Chelsea, baš si bezobrazna. Šta da radim? Znam, smislila sam prank za Chelsea. Možda će tada shvatiti da se treba deliti sa prijateljima. Ko je da pojedem sljedeće? Evo, to ću. Stop, šta je to tako gadno? Zar ti se nije svidjelo? Jesi li to ti napravila? Pazi se, eto ti. O ne, moje lice. Isprljala si me. Tvoj prank nije uspeo. Fuj, to je odvratno. Moraš pojesti sva Kinder jaja. Samo ne ovo. Ali šta da se radi? U stvari, imam bolju ideju. Sad će biti minut kuvanja.
Šta si opet izmislila? Uzimamo jedno jaje. Ups, uzimamo jaje i razbijemo ga u tiganj. I tako radimo sa svim jajima. I na kraju dobijemo lepu kajganu. Wow, izgleda super. Mary, mogu li da probam? Ne, ova kajgana je samo za mene. Pa dobro. Opasan kuvarski trik. Opa! Kako visoko! Ideja! Eto ti! Ne! Baš ti lepo stoji ovako. Moja kajgana je uništena. Neću više nikad da kuvam. Ja počinjem. Wow, hrana iz meka, super. Sad ja. Jao, i kod mene. Ja ću prva probati. Ova Coca-Cola baš osvežava. Šta? Šta je to bilo? Aha, shvatam. Imam čokoladnu kolu. Tako je. Obožavam čokoladu. Jao, super. Gledaj, to su M&M's bombone. Cool. Čokoladna kola sa M&M's bombonama, to je savršena kombinacija. Hoću i ja. Da probamo. Juj. U pomoć. Sva sam mokra. Kako ti se sviđa tuš od Coca-Cola? To uopšte nije smešno. Ups, šteta što si ostala bez kole. Pitam se da li je pomfrit od čokolade? Da, blago meni. Čokoladni pomfrit, to još niko nije probao. Želim da pojedem odmah sve. Divno. Mogu to jesti zauvek. Jao, čak se i kutija može jesti. Jel se šališ? Fuj, lažeš. Nije jestiva. Ostala sam bez krompira i bez Coca-Cole. Nemoj biti tužna, izvoli. Wow, hvala puno. Stvarno mnogo dobra. Dosadno? Imam samo jedno želeoko. To nije fair. Jao, izgleda da sam ga probušila. Kako si smotana? Prestani da mi se smiješ. Eto ti. Tako ti treba. Misliš da ti neću vratiti? Kako da ne? Vidjet ćemo da li će ti se dopasti moj prank. Izgleda već zastrašujuće. Ostalo je uzeti oko. Julia? Šta se desilo, Peter? Je li to tvoje oko? O, kakav užas! Jo, šta je to? Wow, kakav tačan pogodak. Zagrcnula sam se. U pomoć, ne mogu da dišem. Moramo je spasiti. Udarit ću je po leđima. Kakva zanimljiva predstava, super. Šta će biti dalje? Oko? Odakle je tu? Fuj. Baš smešno. Vreme je da jedem. Unutra je slatko punjenje. Rado bih pojela još 10 očiju. Sad ja. Uzet ću ove i ove i još ove. Kako ukusno. Želim još. Izvini, ali to je moje. Ogo, zaista vrlo ukusno. O da, oduševljen sam. Hoćeš li nas častiti? Da, molim te. Kasno je, ništa mi nije ostalo. Jo, šta je ovo? O ne, pojavljuju mi se nove oči. Ima nešto u tome. Čili paprika? Moglo je biti i bolje. Tebi se još posrećilo. Pogledaj moju porciju. O, Ethan je dobio još više paprika. Uopšte nemam želju da probam to. Posljedice mogu biti strašne. Izgleda da je sve u redu. Uzalud sam se plašila. Wow, nisam mislila da će joj se svidjeti. Jao, gorim. Nije trebalo jesti toliko. Izgleda kao vruć tiganj. Dobro je što imam vodu. Dosta, Ethane, dosta. Sad ti, Emma. Iako volim crvenu boju, paprika mi se uopšte ne sviđa. Nadam se da nije jako ljuta.
U redu, može se jesti. Pokušat ću da uradim to najbrže što mogu. Ne verujem da ćeš uspeti. Skoro sam završila. Šta? Još paprika? Odakle su ovde? Itane, sigurna sam da si to ti uradio. Uzmi to. Joj, boli me. Tako ti treba, Itane. Ups, izgleda da je počelo. Sad ću eksplodirati. Moram začepiti uši, nos i usta. Ovo neće pomoći. Imam vatrogasni aparat. Izvoli, Vivian. Hvala, Itane. Sad je tvoj red. Samo ne to. Nadao sam se da taj trenutak nikad neće doći. Ne pokušavaj da pobegneš. Morat ćeš to da uradiš. Dobro, znam da me nećete ostaviti na miru. Ješću pomalo od svake paprike. Eto ga počinje. Gde sam ja? Ajoj. Wow, izgleda da leti u svemir. Sad ću da ga pogledam. Opa, ovdje je baš cool. Želim da idem još više. Dobro je što mi je ostala još jedna papričica. Super! Gubitnici, imate gomilu limuna, a ja samo jedan. Zašto mi to sve? Takva je sudbina. Hajde, ja ću početi. Kako tvrdo. Ne mogu da zagrizem. Izgleda da ću morati da stavim ceo limun u usta. Ni to neće. Prokletstvo. Gotovo, sad ću ga srediti. Sok mi je prsnuo pravo u oči. Ne vidim ništa. Itane, nemam vremena da se raspravljam s tim. Moram da pojedem limun. Hajde, sad ti. Zašto ja? Neka bude Ema. Ne planiram da slomim zube. Bolje da uzmem nož. Šta ona radi? Sečem limun. Tako će mi biti udobnije da ga jedem. Eto, uspelo je. Pogledajte kako je lepo. To ću rado probati. Idemo. Joj, kako kiselo. Ali moram da izdržim. Bože, lice mi se iskrivilo. Kad će se to završiti već? Moram da se ubrzam. Jo, još mi se i maskara razmazala. Gotovo, to je bilo posljednje pače. Uzmi salvetu, Ema. Hvala, stvarno mi je potrebna. Uzmi, Itane. Usput, sad si ti na redu. Znam to. Sad ću srediti svoje limune. Eto vam. Pazi, Itane. Mač mi više nije potreban. Sad mi treba sokovnik. Treba mi samo sok. Kore su suvišne. Hej, gde su svi? Ups, baš nezgodno. Itane, pazi, molim te. Oborio si nas. Sve spremno, ostaje samo da sipam u čašu. Izgleda dobro, vreme da probam. Mamice, kako kiselo. Mislim, hteo sam da kažem kako ukusno. Oho, neočekivano. Možemo li i mi da probamo? Naravno, ništa mi nije žao za prijateljice. Poslužite se. Šta? Mislim da to uopšte nije lepo. Kiselo. Nije vas bilo teško prevariti. Odmah ste mi poverovali, glupačice. Jel tako? Onda eto ti, Itane. Jao. Samo jedan Kit Kat? Tužno. Moja porcija je veća, zadovoljna sam. Još niste vidjeli moju porciju. Pogledajte. Ljudi, hoću ja da počnem. Moram brzo skinuti omot. Jedva čekam da probam svoju čokoladicu. Pazi, Vivian. Jao, kakav božanstveni miris. Jedi to brže. Ne brini, treba mi još bukvalno par sekundi. Gotovo, sad Ema. Moram da se pripremim. Stavit ću partiklu i otvorit ću čokolade. Wow, kako je to uradila? Viljuška i nož će mi također trebati. Krećem. Ne mogu da osjećam. Ma nema veze, ješću rukama. Odlično. Tako je mnogo brže i udobnije. Jo, ne mogu da se zaustavim. Treba mi još više čokolade. Da li ste odlučili da mi ukradete čokoladice? Vratite.
Nikad više ne dirajte moju hranu, jel vam jasno? Konačno je stigao moj red. Imam sjajnu ideju. Napravit ću kulu od svojih čokolada. Dobro mi ide. Wow, tako je visoka. Dao sam sve od sebe. Ostalo je još malo. Izvinite me, nismo mogli da odolimo. Vuci, hajde. O ne, padam. I kula isto. Dobrodošao nazad. Kako si? Dobro sam. Kad ciga me je spasila.